Bro, još mi je malo rano, tek sam ustao, ali pokušat ćemo nešto. Pokušati ćemo nešto, tako je što. To i ja ću to. Skakač C3. Naredni skakač C3. Ako mi ja će dati ovaj lovca, nekada ja ću ovako. Igram na razvoj. Znači, razvio sam figuru, ako na LG7 uzmem, pa možda čak u rokade, kon D5, ne znam, vidjet ćemo. Vidjeti ćemo, i sada bi ja igrao skakač na D5. Ili na B5, još bolje. Na B5 pa idem u rokadu. Tako je. Idemo u rokadu i sada igram svoju igru. Da vidimo, ja prijetim skakač E5. Ako on igra skakač na F6, tako da mu uzmem lovca. Ovdje je bilo zanimljivo imati lovački par. Pozicija je takva da mi uopće ne bi bilo krivo. I zato je zanimljivo kako će on to sad igrati. Ja ću A3. A3 čekam da on odigra taj skakač F6, evo. To jest, ja ga malo cinculiram. To je ovako jedan šakovski izraz. Cinculirati. Ili još se kaže, ja ga probam. Aha, tako. Pa dobro, sve jedno mi je, sad ću skakač F5. On je htio da mu ja uzem pa da sa tempom razvije i da riješi eventualno neki problem. Sad ćemo svejedno uzeti možda lovca, ne da. Ali sad će valjda nešto dati nakon ovog šaha. Sad prijeti tu i tamo. Da, ja mislim da je izgubljena pozicija totalno. Pogotovo što vidite, ovaj skakač je totalno van igrane. Ovo A3 je bilo odlično da sam igrao. Nema gdje konja staviti. Tako da onaj LF6, ona ideja je bila totalno bez veze. Totalno bez veze. Ajde, Miško. Aha. Tako bi on, a ja ću to ovako, ili samo malo, pa i tu ću igrati ovo A3. Pa nek nema ovaj, uzmemo to, prijetimo ovoga uzeti. Pa idemo malo tu. Onaj skakač je fenomenalno kako loše stoji. Ono je fenomenalno kako loše stoji, a mogao bi ga možda i izgubiti uz malo sreće. Uzmimo ovako. Prijetim uzeti na A6 skakača i on mora na B8. Tužne ili sudbine, mora na B8 i onda ću ja igrati lovac na C4. O, to je tako, onda dobro.
tako je to. Onda dobro, dobro. Pa eto, šta reći, mislim, nadigrao sam ga totalno u svim fazama. Od početka je on već nešto kašljao, tako da, šta da se kaže. Dobre, idemo dalje, idemo u nove pobjede. Nadam se da vam se dopala partija. Pozivam vas da se upišete na moj kanal, da me zapratite i naravno, hvala na gledanju i naravno neki like. Pozdrav!